traži izlaz. Rečju smirenje. Doziva se, ne sluteći ispod tišine gorkih plodova zrenja. Silazi Dorotej, silazi čelom, pomera oblake, prosute zrake u snopove skuplja. U poretku jatno ždralova promakne, pruža korak, pruža poljem, nejutren Dorotej luta. Čuo je za svetlost, ime joj je datost. Čuo i za vetar, što bi teške reči nekud da raznese. U dnu trošnih pluća sačuvat će sladost, kad čudom se jaje u bespuću snese. Eto. Izmaštao je Dorotej sebi još jedno putovanje u nepoznato. Izmaštao avanturu, neuspešnu kao i sve što su do sad bili. A hteo je samo da napusti ovu sobu i belinu platna što ga zaslepljuje. A dobro je mislio da slike koje se u svojoj krhkoj glavi, koje je doneo, prenese na platno. A one se izmakle, istopile, nestale. Platno ostaje bolesno belo, bez da dozremo bolom, da budemo svoji. Napustit ću ovu sobu sa maskom na licu u odeždi Arlekina. Iza ugla uzimam gitaru, zaboravljenu, čini mi se vekovima, svaki joj ton po jedna suza, nekom namenjena. I punit ću pluća vazduhom ulice, vazduhom stešnjenim vrelinom betona, izdahnut ću pesmu. Kroz akorde se možda dotakne mudrosti, da razlučim bitno od nebitnog. Da, imat ću masku i čekat ću. U njoj, ko će prepoznati sebe? Iza maske ne uprljam pogledima bitisaće Dorotej, u žurbanoj masi nepoznatih ljudi smirujućim tonom saopštiću: krajnje jednostavno, imam ime, da sam živ. I ime mi je Dorotej. I nije samo moje ime, Dorotej. I ti i ja smo Dorotej. A Dorotej, to smo ti i ja. Zar ne? Što drugi je stvorio, jer ne želi još jednu u nizu pogubnih zabluda, taloženih vekovima. Dorotej zna da borbu mora sa sobom da vodi, jer čuo je reči njemu upućenje: ja sam put, istina i život. Ko te reči jednom čuje, opasno mu biva vratiti se natrag. A vratio se u svoju sobu. Da sačeka jutro i zapiše reči koje su mu navirale dok hodao je ulicama nekada njegovog grada. Da zapiše: danas se mnogo dobro osjećam. Skoro mi nije bilo ovako dobro. Blokirali su mi račun, nazovi firme, blokiraju mi kartice koje su za mene samo malo lepše ukrašene, plastika. Nema žene koju sam volao 16 godina. Prodavajući knjige narodu koji volim, ali koji je nažalost polupismen što se tiče sopstvenog identiteta, uspeo sam da zaradim nešto siće, kupim ćerkama po sladole, a za ostatak sipam plin u krntiju koja ne može da prođe evropske standarde. Danas se mnogo dobro osjećam, jer ne znam gde ću noć zanoćiti, jer mi je sve uzeto. Danas se izuzetno dobro osjećam, jer me niko ne razume, a pravi se da sve mu je jasno. Po svaku cenu, po cenu mojih računa u banci, po cenu šarenih kartica, po cenu sladoleda koji sam kupio ćerkama, po cenu noći koje nemam, po cenu toga što se dobro osjećam blagoslovom svetog vladike Nikolaja, po cenu moje ljubavi prema svom narodu, po cenu adrenalina koji je još uvek u meni od kad smo Queens Park Rangersu dali 4 gola, po cenu svega što mi je sveto. Danas se dobro osjećam, jer znam da onome ko nema ništa i ne mogu. A Dorotej ne voli novac. Dorotej traga za slobodom,
Razum je nem pred lepotom i slabe ruke da beskraj zgrle. Čuju se vapa i pod Golgotom, to razbojnici raspetom hrle. Zgrčen u red pod krst stajem, stoglave smrti u meni rastu, prljave usne i suzu dajem, po meni, Gospode, tamo u carstvu.